Ko će ovdje da bude Novak Đoković? Ti? A? Jesi prvi put sad upisao tenis ili? Ne, to mi je treći put. Treći put? Da. A još neki sport jesi upisao? Pa jesam. Škola aikidoa, električne gitare i drugi sport. Šta kažu drugari, jesi ih doveo ovdje? Si rekao, ljudi, idemo na Božićnu školu, tamo najlepše. Da. A? Da. Bi volio da jednog dana budeš kao Nole? Da, volio. Dobro. Treniraš tenis ili sad prije? Treniram. Samo si na Božićnoj školi trenirao? Treniram tenis. Treniram. Kako se zoveš? Marko Vasić. Ajde, srećno. Dođi ti mali da te čujem ja. Kaži mi kako se zoveš? Veljko Đorić. Ali ja ne znam koliko imaš godina. 8. 8 godina, drugi razred. Da. I ne znam da li si upisao još neki sport osim tenisa? Pa upisao sam u školu fudbala. Fudbala, bravo. Samo sam tenis i fudbal. Tenis i fudbal. A šta bi volio da budeš? Novak Đoković ili Messi? Messi. Messi? Da. Dobro, za koga navijaš? Za Crvenu zvezdu. Za Zvezdu. Inače tenis voliš, ili tako? Da. Jesi trenirao do sada tenis? Ne, ovo mi je prvi. Prvi put. Da. Imaš još drugara da si doveo? Ne. Sam si došao? Ko te doveo? Mama, tata? Tetka, sa sestrom sam. Zdravo? Zdravo. Jesi malo stariji, koliko imaš godina? 12. 12 godina. Jesi do sad bio na Božićnoj školi? Bio sam, ali nisam trenirao tenis. Nisi trenirao tenis, šta si bio, šta si upisio? Košarku. Košarku. A sad hoćeš još neki sport da upišeš? Ne. Samo tenis. Znaš, i rešio si da budeš šampion. Da. Dobro, jesi trenirao ranije? Nisi. Znači, ranije sam malo trenirao. Malo. Kako se zoveš? Miloš. Ajde, neke srećne.